porodica. Današnja priča je priča stara. Svađa između komšija uvek se loše završi. Čupko, čupko, bezobrazni mali čupko. A sada to svi upamtite. Kad se komšije svađaju, male kuce treba da ćute. Što je danas vruće. Znaš što bih sad najviše voleo? Veliku čašu osvežavajuće limunade koju pravi tetka Lil. Naravno, Lil pravi najbolju limunadu u kraju. U životu nisam probao bolju. Znaš šta, čekarone? Mogli bismo da pozovemo Holine roditelje na limunadu. Tako možete da se pomirite. Sa onim bezbesnim kanuovima ne bih se pomirio ni za ceo rod salate. I Holi je kanuova pa stalno dolazi. Ona je još mlada, njen otac je glup, taj čovjek ima zlu krv, ma isto kao njegovi deda i pradeda, nikad se taj promeniti neće. Danas je kupio novog jarca. Holi kaže da je srećniji od dečaka koji je dobio nove cipele. Jarac kupio sebi jarca, sigurno će odlično da se slažu. Jarac kupio jarca, pa šta? Što ne probate da se pomirite? Razmislit ću, ali i dalje mislim da je glup. Dobro. Šta je ovo? Gde si našla ovaj zeleni sir? U Francuskoj, bio je užasno skup. Kažem da ti vrate pare, odvratan je. Oni ne bacaju sir. Ovo ne liči na sir, liči na dlakavog guštera. Ron! Ron sa farme Tolosa. Meni liči na čupka. Ron je iza njega, sigurno ga je dresirao da me opljačka. 1000 puta sam rekao Holly da će Petar da završi isto kao svi ostali sa farme Tolosa. Biće srećan ako ne završi u zatvoru. Uspori malo, čupko! E, sad si zvano preterao, mali. Ovaj sir bi završio u kanti za smeće. Dobro je da sam ga spasio. Ništa nisi spasio. Napravio si sebi problem. Ne znam, što se onaj čovjek toliko razbesnao? Svakako bi bacio sir. Čovjek koji se razbesnao je Holin otac, već je godinama u svađi sa Ronom. Trebalo je da se pomire, ali ti si sve zakomplikovao. Kapiraš? Kako to misliš? Ovo je samo komad zelenog sira. Ti ne poznaješ kanuove, a ne znaš ni porodicu Tolosa. Morat ćemo da sređemo fasadu. I zato si me zvao? Nemamo novca za renoviranje, možda sljedeće godine. Ne, to je Petrova ideja. Hoćeš da napraviš kanuove ima limunadu? Rekao si da nećeš ni da vidiš starog gospodina kanua. Čorba! Izgore mi čorba! Kanuovi! Da gubim vreme s kanuovima kad mogu da popravim... Da me Petar nije zamolio... Da? Halo? Bedni lopovi, prijavit ću te policiji! Kanu! Nećeš dobiti Lilinu limunadu! Ne, molim te, nemoj da uvlačiš u to! Da sam ga dresirao, ujeo bi te za zadnicu! A ne bi ukrao buđavi sir. Ti to meni pretiš. Ma ti si budala, vidjet ćemo se na sudu. I šta kažem, Kano je besan. I to je samo blaži opis njegovog karaktera. Naravno, pošto sam i obično buva, mene niko ne sluša. Ma taj buvac prestani. Petar će da reši ovaj nesporazum. O, veliki gospodar će sve da reši. Kanu će uvek biti Kanu, a Tolosa će uvek biti... Čupko nije htio da krade. Holin, otac će shvatiti da je to običan nestašan. Reci ocu Holin, pa Čupko je još uvek štene. Kao prvo, ti bi to trebalo da objasniš mom ocu, a drugo, psi rade ono čemu ih vlasnici nauče. Ti si nevaspitan, pa je i Čupko takav. Dobro, Holi, znaš... Ja sam kriv što nisam Čupku dao ni doručak, ni ručak, ni večeru. Priznajem, ponekad zaboravim da dam psu da jede, nije on kriv.
Ne verujem ti. Juče sam te videla da mu spremaš večeru. Dobro. A da li ja tebi govorim da si ti kriva za ono što princeza uradi? Naprimjer, kad se olakša na mom traktoru. Ja se ne ljutim, niti te krivim, niti te vređem, jel' tako? Ali ti si stvarno nevaspitan. Pogrešio sam. Danas nije dan za pomirenje. Zoveš lopove u kuću? Ja po ceo dan crnčima, ti se ljubavišeš sa sitnim lopovom. Neću to da ti dozvolim. Ne želim ih sa komšije. Vidi kakav auto, čupko, Čilije. Što nešto smrdi? Meni miriše na farmu kanuovi. Mislim da je Petar s nekim u štali. Idemo do štala da vidimo šta se dešava, čupka. Neka gospodin Kanu lično dođe. Ne mora da šalje advokata, mi nismo kao on i njegova porodica. Želim da ga vidim lično ovdje. Gospodin Kanu se ne osjeća dobro. Kakva je ovo ponuda za pomirenje? Šta je ovo? Da, ovo je ponuda za kupovinu farme. Šta? Farma se ne prodaje. Pročitajte i vidjet ćete da su uslovi odlični. Razgovarajte o tome sa Tetalil i Čikaronom. Mislim da ste vi razumniji. O, Kanu hoće da kupi farmu da ne bi imao komšije. Gospodin Kanu se neće nas osloboditi ako dobije farmu Tolosa. Tako je, reci mu Petre. Lil i Ron su stari ljudi. I treba da ponudi milijarde. Ha? U pravu ste, jesu stari ljudi. Petar je poludeo, ne znam zašto uopšte sluša ovog naduvenka. Čupko, vreme da pređem na fazu 2, napad na neprijatelja. Idemo! Aj, novac nije problem. Vrati mi to, prljava zveri. U napad! Ne znam šta mu je, mnogo je agresivan u posljednje vreme. Imam još nekoliko primjeraka u kolima, pustit ću te da malo razmislim. U redu. O, kako volim šumu! Ovo mi je najdraže drvo. Niko me ne vidi. Hej ti, skloni se od tog drveta. Ova zemlja će preći u ruke mog gospodara. Neću više da ti vidim ovde. Ako još jednom osjetim tvoj miris na ovom drvetu, pretvorit ću te u hranu za kokoške, ti jasno, mali? Stani malo! Peter me nikada ne bi naterao da napusti par. To ćemo da vidimo. Gospodin Kanu će se otarasiti svih pasa. Farma Tolosa smrdi na kravlji izmet. Mora da se nezifikuje. Globale, dosadan si. O, vidim da bismo uništili buve. Treba će nam puno praška protiv buva. Ako bude bilo potrebno, dobrovoljno ću se prijaviti. Holi, ti neće dozvoliti da nas povrediš. Grešiš. Siledio jedan. Ona i Petar su se posvađali. Neće biti debeli lažovu. Da se pretnji. Imam jednog rođaka Indusa koji je stručnjak za ove što se prave važni. Da, naduvenko. Pazi gde staješ. Smešno, psetance. Zdravo, debeli siledio. Prvo da dovedemo pojačanje. Zdravo. Zdravo. Ne moraš toliko da vičeš, svi su budni. Čak su i psi budni. Čupko i Sanda su celu noć raspravljali. Organizuju akciju protiv prodaje farme. Meni ne bi smetalo. Bogataš kakav je Kanu, sigurno bi sagradio novi kokošinjac i veće od ove Tišina, rupe. Tišina, dosta kukanja. Treba da obavestimo ostale životinje na farmi. Pobedit ćemo ako se držimo zajedno. Kada se to kad vrati, izgrišću mu cipel ime da ga saplete. Pazi, ne pogoršavaj stanje. Da sam ja sreo groznog novog psa, ja bi bio besan kao čupko. E, hvala ti, Triks, stvarno je naduvenko. Buvac je otišao da razgovara sa kokoškama, vas dvojica možete da čuvate farmu. Odlična ideja! Uhvati me! Izvinite, gospođo, shvatio sam da ne želite da sarađujete. Kako sam gladan. Želiš li život zdrav? Biraj zdravu hranu. Poslušaj ovaj savet
i nećeš imati manu. Peri ruke, peri voće i sve što ćeš kupati, al od oštrog noža moraš prstiće sačuvati. Kuvaj, peci, retko prži, bez masti ješ život duži. Jedi voće, zeleniša i salata šarenu. Želiš li život zdrav? Biraj zdravu hranu. Poslušaj ovaj savet i nećeš imati manu. Pre no što u slasti hrane započne ti novi dan, moraš znati za trpezom biti lepo vaspitan. Fino jedi i uživaj, pristojan sad budi ti. Od izgleda zbog tanjira svi će znati kakav si. Želiš li život zdrav? Biraj zdravu hranu. Poslušaj ovaj savet i nećeš imati manu. Želiš li život zdrav? Biraj zdravu hranu. Poslušaj ovaj savet i nećeš imati manu. Možda ćeš od hrane da se urazumiš? Misliš na prodaju farme? Sa novcem koji dobijemo od gospodina Kanua možemo da kupimo kuću u gradu sa grejanjem, strujom i možemo da odemo u penziju dok smo još mladi, Rone. Dobro si rekla. Još smo mladi da se zakopamo. Odlično rečeno. U nekom mračnom stančiću u gradu. Ponuda je odlična. Ko zna, možda farma za nekoliko godina neće vrediti ništa. Znaš da su ovdje živeli moji deda i baba i njihovi deda i baba. Život bi nam u gradu bio lakši. Bar ne bismo mislili da će kuća da se sruši na nas. Naravno, grad je pun automobila, zagađeno je, nećemo disati čist vazduh. Oh, toliko radim da nema vremena da dišem. Da napustimo farmu. Ne znam, stalno premotavam po glavi. Teška odluka. Život će nam biti mnogo udobniji. Ni ovdje nam život nije tako neudoban. Sad možda ni ja, ali kasnije. I šta ako Petar želi da ostane da radi na farmi? Šta ćemo onda ti i ja? Sve je ovo zbog jednog čupkovog nestašluka. Sad si na sigurnom, buvac. Da sam još malo ostao, kokoške bi me pojele kao crva. Pa ti si hteo da razgovaraš sa njima. Ti misliš da možeš da promeniš ceo svet i da ga ubediš? Tačno, ja sam odličan govornik. Umem da pokrenem mase. Da, ali šta ćemo sa kokoškama? Sve životinje na farmi moraju da budu protiv prodaje. Mislim da ćeš ti moći lepo da se izboriš sa njima. Da, možda mi daju jaje, možda dva. Ne shvatam, kad se svi složimo, šta će onda da se desi? Onda ćemo da ubedimo Rona da ne prodaje farmu. Treba da napravimo skandal. Hoćeš da organizuješ demonstracije ili možda štrajk glađu? Seti se da smo mi samo psi, Čupko. Ali razmišljamo kao ljudi, znam. Ukršćemo traktor! Svašta, ovaj pas je potpuno poludeo! Ja to ne smatram ludošću. Sad razumeš šta hoćeš, tražit ćeš farmu zamenu za traktor. Sredit ću da se farma ne proda i rešim problem. Eto. Veoma pametno, Čupko. Prvo, treba da znamo da vozimo traktor. Drugo, ljudi ne govore istim jezikom kao mi. Mene Petar sve razume. A ja umem da vozim traktor. Ti ćuti, samo praviš gluposti. U redu, ja ću da vozim traktor. Stanite, šta je ovo? Svi smo poludeli. Hajde, buvac, ovo će da bude veoma uzbudljiv dan. Jesi li siguran? Znaš, sprečavanje gospodina Kanua da kupi farmu je opasan posao. Pomoći ću ti, ali samo da znaš, to nije moj stil. Počet ćemo sa kokoškama. Kad im objasnim da ćemo da uzmemo traktor, sigurno će nam se pridružiti. Ja to baš i ne vidim tako, svi kažu da je to čista glupost. Izgubit ćeš prijatelje. Dobro jutro, Čupko! Dobro jutro, Čupko! Zdravo! Čupko, kako to zameru spremaš? Hoćemo novo kokošinjaci, inače nema dogovora. Ti da ćutiš, inače ću da kažem Lil da te ispeče. Dok ja kradem traktor, vi držite stražu. Ako neko uđe, glasno zakokodačite. A kok, ako nas otkriješ, to onda? Hoćeš da nas spaseš iz lonca? Ma ništa, ne brinite, kokice, uspećemo. Budi oprezan, i mi hoćemo da sačuvamo farmu, ali nećemo da rizikujemo život. Oh, ovo ne valja, znam iz iskustva. Jedno, naravno, ćemo te pojeti, buvac. Hajdemo, možemo i bez njih.
Upravo si, samo ćemo da ukrademo traktor. O, vidi Čupko Petar negde ide. Ovo nam je prilika, Buvac. Gde si pošao, znaš da ovde ne smeš da se šetaš. Hajde da ukrademo traktor. Ako je Petar otišao, znači da niko ne čuva traktor. Možemo sad da ga uzmemo. Idi vidi da li je teta Lila u kuhinji, a ja ću da pazim na Rona. Onda možeš da ideš po traktor. Aha, našao sam ga. Besan je jer su mu neki insekti pojeli salatu. Grozni insekti. Ha, otrčanje će da odgladni. Grozni insekti. Uvek isto, već traži sendvič. Znao sam, idem da kažem Čupku. Sad je trenutak da otmemo traktor. Evo me, traktor je tvoj, Čupko. Sad je prilika da pokažeš kako dobro voziš traktor. Jepi, uspeli smo! Što valim da vozim. Iako ti ovo nije prvi put, ne znači da će biti lako. Ne mogu da te ohvatim sedište. Ne, Čupko, ne! Ovo mi je poznato! Halo, želeo bih da prijavim da mi je neko ukrao traktor. Naravno da znam, Kanu. Znam zato što mi je sam rekao. Pretio mi je, čak hoće da kupi moju farmu. Jasno kao dan. On je takav prevaran da me ne bi začudilo da prizna. Jel vidiš da je Petar vratio traktor? Onaj ludak je ubio prednji deo. Nije gospodin Kanu, nemoguće da je on. Pa ko je onda? Traktori ne idu sami u šetnju. Čupko je sedio na prednjem sedištu, možda je on. Ništa me ne bi začudilo od tog malog bezobraznika. Ron je već prijavio gospodina Kanua policiji. Šta? Zašto si ga optužio za krađu kad nemaš dokaze? Sad je gotovo, sine. Žao mi je. A lepo sam ti rekla, Rone, prvo razmisli, ali ti nikada nećeš da me slušaš. Ti i taj Kanu. Nema veze, sad je gotovo. Moramo da se izvinimo. Je li to neophodno? Zbog malog nesporazuma? Meni se čini da je ovo veoma ozbiljno. Sada će manje ponuditi novca za farmu. Nemam obavezu da prodam farmu. Ron je u pravu. Uz ovakve pretnje neću ja da prodajem farmu. Dobro, ako ste vas dvoje ovde srećni, niko vas neće terati da se selite. Sada je jedini problem kako će da reaguje gospodin Kanu. Moramo da ga ubedimo da je dobro što smo komšije. Mislim, to ne znači da moramo da budemo dobri prijatelji. Probat ću ja da razgovaram sa Holinim ocem, mada, pošto si ga prijavio policiji, neće biti lako. Jel čuješ, Čupko? Ne znam, moraju da ubede gospodina Kanua. Ako ne želi da ima komšije, teško. Hajde mu do Sande. Farma Tolo se još uvek naša, zahvaljujući našem potezu. Više nije na prodaju. A otkud ovaj advokat ovde? Razgovara s Petrom. O čemu? O novcu. Nudi više novca. Loše je, mnogo loše. Kanu nas ne želi za komšije i platit će bilo koju cenu. Moramo brzo nešto da uradimo. Možemo da pojedemo advokata u auto. Aha, misliš na onu gomilu napolju? Pa da, da ga pojedemo baš i nijem ne možemo. Moram da uradim nešto da se advokat više nikad ne vrati. Savršeno, onda će Kanu biti jasno da nismo zainteresovani za njegovu ponudu. Dobro i prljavo. Nova ponuda je odlična, ali ne žele da prodaju farmu. Razmisli se o tome, ponuda je neverovatna. E, šta je? Pogledajte ovo, šta se desilo s mojim autom? Jao. U poslednje vreme si pravo čudovišni, Čupko. Žao mi, ali moram da te kaznim. Ali, uradio sam to zbog tebe. Sad moram Kanu da se izvinjavam i zbog auta. Nije ni čudo što nas ne želi za komšije. Da li to znači da je gospodin Kanu na farmi Tolosa? Pobegao je jarac kog je moj otac kupio. Otišao je kada je došao veterinar da ga vakciniše. Idem na farmu. Krenuo je prema vašoj zemlji. Organizovat ćemo poteru. Naći ćemo tog jarca. Srećno, Petre.
nisam došao da se svađamo. O, kakva novost! Pobegao mi je jarac. Pomoći ćemo vam kao komši, ali znajte da vam nismo mi uzeli jarca. Mi nismo takvi ljudi. Nisam ni mislio da vas prijavim. A što se tiče traktora, to je bio veliki nesporazum. Pomoći ćemo vam, sigurno ćemo ga naći. Puno vam hvala. Ne brinite. Moramo da pronađemo jarca gospodina Kanua pre ostalih. Onda će nam oprostiti što smo uništili auto onog advokata. A sir? To se ne računa. I dosta više priče. Prošao je Vuda, jel osjećaš? Gde god da je sigurno spava, to bi mi trebalo da radimo. Možda si u pravu. Nastavit ćemo sutra potragu. Nismo ga našli. Nisam ni ja. Bolje da prekinemo potragu. Sutra kad svane, bit će nam mnogo lakše da nađemo jarca. Onda ću doći sutra. Mogu li da računam na tebe, Petre? Naravno, gospodine Kanu. Ime, ja sam jadni jarac bez doma. Stigli smo do farme Tolosa. Jarac je sigurno do ovdje stigao. O, odakle ti toliko snage, a nisi ni doručkovao? Hoćeš da te razbudim? Skakaću i okretaću se po zemlji da ti otvorim oči. O, nemoj, molim te, nemoj da me muči. O, vidi, skroz sam se razbudio. Onda idemo na posao, svi traže tog jarca, ali ćemo mi da ga nađemo prvi. Instinkt mi govori da treba da počnemo od štala. Vidi, bio sam u pravu. Dođi, mališa. Zdravo, jarče Kanu. Jeste li mi doneli nešto da jedem? Tražili smo te sve vrijeme. I tvoj vlasnik te je svuda tražio. Ako se ne vratiš, kupit će novog jarca. A mi moramo da se pomirimo sa gospodinom Kanuom. Hoćete da iskoristite jadnu, gladnu životinju? Ma ne, nije tako. Ne, to je za tvoje dobro. Pa najbolje ti je kod kuće. Kod kuće je uvek najlepše. Da se nešto dogovorimo. Mi idemo da dovedemo tvog vlasnika, a teta Lilće da ti spremi doručak. Ako je ovo neka prevara, mogao bih da se naljutim. Ne brini, gospodine jarče. Odmah se vraćamo. Što hoćeš, čupka? Evi, kore je došao? Trči, čupko, idi kaži Petru. Čupko, ja smo se danima brinuli. Izvinite zbog prijave policiji za traktor i za sir, advokato, auto i sve. Hajde, tata, reci da im opraštaš. Evo, pocepali smo ugovor. Ako niko ne želi da proda, niko ne želi ni da kupi. To znači da je sve dobro ispalo. Jesmo li sada prijatelji? Pa mogli bismo da budemo neko vreme. Nemam limunadu, ali imam sok od naranđe. Ljudi od svega mogu da naprave veliki problem. Posle beznačajne svađe između princeze i čupka, porodice Kanu i Tolosa su se još ozbiljnije posvađale. Davno se nije desilo da ovako zarate. Kako će sve ispasti na kraju, pogledajte u sljedećoj epizodi. Tako je lepo gledati zoru, jutarnje sunce probudi sve. Tada svi zevaju i oči crljaju, jutarnji osmeh isprati sne. Divo ti diva, nebo je granica, pogledaj kakav savršen dan. Kiša i sunce, kako bi bilo, sreća je tu na trenu nas. Ako te nešto strašno muči i ne znaš kako da rešiš stvar, pronađi izlaz, ne oklevaj, problem se lako rešava. Život je diva, nebo je granica, pogledaj kakav savršen dan. Kiša i sunce, kako bi bilo, sreća je tu na trenu nas. Osjećaj se dobro, budi srećan. Tekst prevela Sandra Gagić. Tekst interpretirali Jelena Đorđević, Slađana Vlajović,
Jelena Kovač, Andrija Kovač, Nikola Marković. Songove pevali Jelena Đorđević, Jelena Kovač i Andrija Kovač. Montaža zvuka Goran Radivojević. Realizacija Nikola Marković. Obrada TV Kanal D. Trenutna!